I pozdrav svima, dobrodošli na kompjuterski tutorial kanal. U ovom klipu ćemo pričati o tome o 1000 subscribera i 100.000 pregleda, ali pošto su mi obrisali jedan klip zbog copyrighta, sada nemamo trenutno 100.000 pregleda, pa ovo će biti klip samo za 1000 subscribera. Znači skupili smo 1093 subscribera. Sada za nekoliko dana će, ja mislim, biti 1100. Znači hvala vam puno na tome, bar vidim da me neko prati i znam da neko voli da gleda moje klipove. Dosta vas mi se javlja na Facebook profilu, znači Facebook profil će biti u opisu sigurno i tu me dodajte kome treba neka pomoć ili nešto, slobodno pitajte, tu odgovaram na sve. Znači imam danas 3 stvari koje želim da pričam. Prva stvar je Facebook stranica, znači nije mi aktivna stranica uopšte, ne znam da li ću da je aktiviram, samo ću da izbacim klip kad je tako to, nekako nemam vremena za to da se dopisujem s vama, to jest da izbacim neke statuse i to, znači samo ću koristiti Facebook profil, a stranicu nekada. Na Facebook profilu možete me dodati, kao što sam i rekao, i pitajte me šta god vam treba. Sada pričam o ovome, znači Facebook stranicu smo rekli i druga stvar, dobio sam copyright strike sada zbog klipa Microsoft Office, znači ukoliko još jedan put nešto da uradim, može mi biti obrisan kanal, tako želim da znam da li ste uz mene i da li želite da još uvijek pratim, da me pratite, kliknite like jer mi je tako najlakše da znam da li me pratite, da vidim koliko ima aktivnih subscribera. I da pričamo o subscriberima, znači dosta vas je neaktivno, na Facebook stranici se dopisujem sa nekolicinom njih, ne baš puno, ali na kanalu ste baš neaktivni, iako imam 1000 subscribera kao da ih nemam, kao da imam 10 najviše, znači uopšte niste aktivni. To bi bilo to, ne znam šta bi još mnogo da kažem, hvala vam puno na 1000 subscribera i bit će sigurno sada bolji klipovi i sve ono ok, samo da vidim da uradim nešto povodom ovog copyrighta i to je bilo to. Ćao!